nas u studiju. Ja ne znam kako da najavim ovog momka, o njemu se dosta pričalo, pisalo, interesantan je sam kao takav, a najviše se spekulisalo o njegovim ljubavnim odnosima i o njegovoj, ajde da kažem, porodičnoj situaciji. Ja sam sad ovako pročeskala sa njim malo pre emisije. Ja kažem, je li stalo? On kaže, nije. Tako da ja jedva čekam da nam on ispriča kakve to repove on vuče iz zadruge, iz svog života. Da li se smirio, da li se primirio, da li možemo da očekujemo njegov možda povratak na javnu scenu, s obzirom da se malo onako povukao posle njegovog učešća u zadruzi. Tako da, evo, Ana, najavi našeg gosta. Svakako osveženje za večeras, David Dragojević. Dobro nam došao. Dobro večer, bolje se našao. Jesi dobro? Odlično, odlično. To nam je bilo. Došao, izvolite. Možeš da se smestiš. Još jedno, onako, stvari zvanično ti pitam, kako si? To je prvo pitanje koje... Odlično. Odlično, odlično, kao i vas dve, vidim fenomenalno, izgledate, lepe ste. Hvala. Jel, čekaj, ti to kad kažeš, jel treba nešto se skine, zategne, molim te odmah kaži. Pa ne, ako se odmah nisi naježio, onda gotovo, onda ništa propali, idem napad. Ti si Davide esteta i onda, s obzirom da se baviš i fitnessom, sada otkako nisi u zadruzi, možda si i ranije, i onda mi verujemo kad nam tako neki esteta kaže lepe ste, onda znači, Ana, da smo dobri. Da. Ne, ne, super, fenomenalno. Pa posle mi Davide, reci mi, zašto te nije bilo do sad? Čula sam da su mnogi mediji pokušavali da te kontaktiraju nakon tvog gostovanja u Amidži šovu. Niko nije mogao da dođe do tebe i stvarno nešto se dešavalo što je usko vezano za tebe i tvoju porodicu. Zvali su te, nikom nisi htio da daš izjave. Tako da, ajde prvo da te lagano uvedemo u ove misli. Gde si bio, gde si se krio? Kako si mu vela lagano, kaže lagano. Gde si bio, gde si se krio? Da, gde si bio, šta si radio, eto tako. Pa ja sam na relaciji Beograd-Novi Sad, u Novom Sadu sam ili kod mama ili sam u stanu. Radim puno, isključio sam se iz svega, jednostavno. Pa i pre kad sam ulazio u reality, kad sam bio deo reality, ja kad izađem, ja se vratim u normalan život, ja radim, nisam ono iskompleksiran, sada je bitno da izlazim svaki put, da budem viđen, da sam slikan i to sve, mene to ne interesuje. Ja se odmah vratim nekako, gledam da radim, jer ceo život radim. Navikao sam, ne mogu, ja kad ne radim, ja odmah sam nervozan. Tako da jednostavno povukao sam se, radim to što volim, super se osjećam, treniram bukvalno stalno, imam jako puno klijenata. Znači ova situacija nije nešto uticala previše na tvoj posao i biznis? Ništa, pa ništa nije uticalo ni na posao, ni na mene, ništa, jednostavno. To je sve što se dešava svima. Što bi se rekao kako treba, radiš, uživaš, radiš, uživaš i to je to. Sve to trebalo da se desi, sve ide svojim tokom. Naravno, apsolutno se slažem. Ne bi menio ništa. Jel stižeš da pratiš zadrugu, jel stižeš da pratiš našu emisiju, bio si davno gost. E pa iskačete mi stalno. Nisi bio sam. Na Instagramu stalno iskačete vas dve. To je sjajno. Stalno, da, stalno. E sad mi je lakše. E, zadrugu slabije stvarno, pratim, mnogo radim. Pa to kad vrtim po Instagramu, onda kad vidim te klipove nešto što iskoči šta i kako, upućen sam u neke stvari, nešto sam onako nešto čujem, znaš, tako da... Večeras ćeš da komentarišeš sa nama sve, jel tako? Naravno, naravno. Ja predlažem da bi se onako opustili za sam početak, ne znam koliko si ispratio, da mi u emisiji imamo tri predloga. To je nešto što smo izdvojili, što se desilo u jučerašnjem danu, pa da pogledamo prvi za večeras i da komentarišemo. Može, može, jedva čekam. Gledamo prvi predlog za večeras. Mislim da je legitimno. Da, neko ne bude na sredini. Ja nisam nikad na sredini. Kod mene je crno ili belo. Što si stala tu? Da popijem vodu. Idemo za ovu gdje se roka, kad je kad je biti ništa ne znam kao Sokrat. Jer je opasna mi se stra, kada hoda meni tu ti stoji vopra. Oba, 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 oba. Za ti ga vidim njeno dupe, njeno dupe meni peva pese po selova vude nos će je peckati kao poseba me kada otipam imu izbjega da čučne. Malo, malo viski, malo Coca-Cola, malo droga i malo karanje do bola, para paranoja. Bude li se potvrdilo da se poljubila si? A rekao sam ti kad sam bio u izolaciji, rekao sam ti da vodiš se, šta mi dižeš tu facu, izvadim grkan mamu ti jebe.
Ko bre? Neko rekao da ste vas da videli da su Kristine Kristine. Nas dve. Nas dve. Ne, nas dve. Mrš od mene, kurve, pa ti, ma jeste, te tvoje fore, kad te budem skucao pesnicom u glavu, zube ću da ti odvalim. Ovo je već dor takav meni stavu, razumeš? Ne možeš ti da promeniš ništa. Ne mogu da promenim, ali mogu na primjer da... Možda se posađeš. Ne, ne možeš, možeš samo sranje na to. Misliš? Da. Kad je bio pijan, rekao sam ti da čuvaš, Kristijan te ne bio šišao na ćelavo. Rekao sam ti to. Hajde, šišao. Kako ti kažem, kad su trezni, onda dođeš i sa strane i pričaš. Ne sad, tebra. Više puta sam to rekao. Na kraju ćeš tebi napraviti i njemu i vereg. Ti me napraviti. Takve kurve. Pa ti moram pusta, pa prvi kurve. Ređo. Pa ti meni si ono da izređo. I sam pare, preko takvih kurvi. Bili su šta god da su, šta god da su. Mi smo bili da smo vidjeli. Ali to od mene dalje nije išlo. Ajde, kurvetino smrdljiva, jebite usta, kurvetino smrdljiva, jebite mamu, jas, šta nisi tjela? Ne, ja sam prvi video, tamo sam ušao unutra, lupio sam ih s vratima. Ne bi to šta, na čorba. Pušili ste mi u sebe i mršu mamu ti kurvinu, jebite, sram te bilo, zerem ti se na svaki cheesecake što ti je Keva napravila. Ja moram biti s takvom sranju petljan, tamo nuđem, lupim vratima i gledam što sam ja to lupio vratima, okrećem se. Kunim ti se. Još. Ne može onda, ne može onda bude ovo. Tvoj drugar! Znači, čuda me, znaš šta mi radi? Sedi tu pored, meni ne mrzim. Nisam siguran ništa na koju sam se. Ja nisam videla kako kad ovo... Vidjela sam da su se... Tako. Nisam ništa vidjela. Ja sam je lepo pitao. I lepo sam joj rekao kad sam bio u izolaciji. Kad je Kristijan pijan, čuvaj ga, ne... Šta ti kažela, boj se pa narkama se! Ajde! Ajde! Kao što smo rekli, definitivno jučerašnji dan su obeležili ljubavni parovi, a prvi highlight, tačnije prvi predlog su, a kažem, glavni akteri Kristijan i Kristina. Kristina iz Novog Sada. I čorba onako uz njih. Da, Kristina iz Novog Sada. Da li je možda poznaješ? Pa ne poznajem je, ali ono, čuo sam. Radila je sa nekim mojim prijateljima, pevala i tako. Pevala je. Da. Znači ona je zaposlena kao pevačica. Pa ne znam, zaposlena šta radi, nemam pojma. Iskreno, čuo sam ono priče. Nisam toliko neke, da kažeš, lepe priče čuo. A šta si, na primjer, čuo? Da je devojka lako morala? Da li je možda krala bakšiš? To su sve jedne te iste priče koje... A ne znam, to sad kao krala bakšiš i to neke stvari koje ne znam. Ja volim da kažem ono što čujem. Svarno, čuo sam ono, nisam... Lepe reči čuo. Dobro, što sada se priča po Novom Sadu? Znači ti ništa ne tvrdiš, ali ja, šta ne, se to ne, priča? Ne znam šta se priča po Novom Sadu. Ja kažem ovako od momaka koji se bave pevanjem. To niko ništa lepo nije rekao. Sad to, da li je lak moral, nije, ne mogu to sad ja da kažem, da tvrdim da ovo da ono, ali eto, u suštini da... A kako komentarišeš njen odnos sa Kristijanom i da li si mogao da zamisliš uopšte kada je ušla da možeš da ima nešto baš s Kristijanom? Pa ne znam, nisam gledao njen ulazak. Prvo, kada sam ovaj bio prebacivao, pitao sam ošte ko je ona. I onda kasnije sam čuo kroz prvič, ne. Ali ja mislim da cijela ova sezona svi su nekako sa nekim pričama, svi žele neke priče, nešto ulazi. Tu se ne zna ko je s kim, šta, kako ne. Daj Bože, slučaj struje da nestane. Ko će tu na koga da na koji ekskurzije, ja kažem. Kao da su bili u busu da je pukla guma i sad su se svi raštrkeli i daj svega. Istina, ne znam. Svako sa svakim skači, ovaj sa ovim. Tu nema ljubavnih priča. Koja je ljubavna priča? Čekaj, da li prepoznaješ negde iskrenu ljubav? Evo kod nekog para, bar jednog. Sad ću da te podsjetim, na primjer, imamo Kenana i Rijaldu, imamo Milicu i Boru. Oni mi, na primjer, uopšte ne ide jedno s drugim. Ko, Kenan i Rijalda? Zašto? Pa ne znam. Ne znam. Mislim, ne idu ni meni, ali ja hoću da ti objasnim. Da, nekako, on mi je ono flegma klasično, njega baš briga, on ono kulira, stvarno ima živce svakom častu. Ono što sam ja vidio, i vređanje, sve kako on samo kaže, bježi i dosta, njega ne interesuje ništa. On je tu svoj, milina, lome se oko njega sve, ali... Ali ona mi nekako, ono, vidim, temperamentno skače, udara tamo, ide, lomi. Znaš, to kažu lavica, ona. Da, ne preza, nije od kog ide, skače.
Ko je tu još? Mina i Fran, Misica i Karić. Paula i Fran. Čekaj, Mina i Fran. A čekaj, Mina i Fran su kao par i koji još tu sa strane? Nisu kao par. Oni su ne par više. Sad su raskinuli juče, sinoć, mislim. To više ne možemo ni da potrefimo ko je danas par. Da, ali uglavnom, Paula i Fran su par koji su ušli kao par. To doznam, da. I sad se tu nešto dešava sumnjivo. Bili su jako interesantni javnosti zato što su drugačiji. Zato što je ona ušla devojka u patikama, on savi se to vire, što kažu se đavo sa đavolom na potiljku. Šta misliš da njih spaja? Da li možda neka, kažu, čudna neka energija? E, čekaj, to znam u početku kad su ušli, pa onda bila neka priča da... Da su oni bili kratko od nešto u vezi. Bili su 6-7 meseci, ali to je bila ozbiljna veza, svašta se, kao oni su prošli zajedno. I ona čim je ušla, ona se spanđala sa Anđelom. To je kao bile su neke insinuacije. Da, pa ne znam, i to sve čudno, kako tako ode. Ona je bila skoro, skoliko njih je ona bila da? Ona je sa Čorbom bila u vezi, sa Tomovićem je imala nešto. Što kaže Mića, lagani petting. Da, lagani petting. Sa Carom je, ja mislim, su je povezivali sad skoro, je li tako? Pa da oni sedeli nešto, jesu tu... Ali ja predlažem da mi ogledamo sve highlighte, pošto imamo u posljednjem highlightu će biti baš Paula i Fran, pa možda bolje tada da prekomentariše. Evo, za ove sa što ste pričali, to su Kristijan i... Kristina. Devojka iz Novog Sada za koju nisi čuo lepe stvari. Pre nego što odemo na sledeći highlight, još jedan da spomenem Hotel Cepter, Vrnjačka banja. Evo, da pogledate voucher. Ovako, zovite na 0677300, se prijavite za kviz, posetite ih na Instagram profilu da vidite kako to izgleda, gde biste išli ukoliko pobedite, a da biste pobedili morate pažljivo da gledate sve večeras u emisiji, pa mi idemo onda na sledeći highlight, a to su Bora i Milica. Onda ćemo čekati još malo za Pavlića. Gdje što su mi radili od mjeseca? Aj, to ću ja opratiti. U, gdje to bilo? Vidio? Svadio. Niko ovdje nije od vas glup, koliko sam ja glupa, verujte mi. Dobro, možda... Sam majicu dobio na poklon, brate. Pa šta mi ne uzimaš majice, ti ko... Nikad ne pali ništa, be. Ja jedan debil, razumeš, koji ide s srce, koji samo razmišlja srce, ne znam da razmišlja glavom, pre jednom u životu da razmišlja glavom. Ja me polupam sad ceo ormar da vam je... Mrtvu si mogu. Sad ću vam pobacati ceo ormar tamo. Sto puta si imao pre šancu sve u životu da imam, ja sam birala ljubav. Da bi me ovdje nazivali kurva mološi koji samo ganju pare, bre. Pa ne vodi računa o stvarima, tako makar za o tudim stvarima. Nije nego kaze Dragana dole bila. Budeš ošao kajat kod njega, jer se sede po tebi. Treba se piša po tebi jednu sati, ne glumim do lesnicu. Uzmi neke stare majice, mi nosiš to kad ne znam da vodiš računa. Pa nećeš moje da nosiš i kraj, te svoje stvari nećeš da mi nosiš. Šta mislite, ko će pobediti? Ja sam realan. Ne mogu da napišem da će pobedi moja devojka ako mislim da neće dođu u top 20. Šeta, vježbaj, gimnastiku radi, trči, čitaj nešto, radi nešto sa sobom. Peti kroz nekih stvarima. Nikad nesposobna devojka, ne znam, sad čuva dve stvari. Sve mi pogubila, na što mi sve pogubila? Daj mi ovo sliku, ovo. Mamo, samo da mi priđe ovdje. Govori ti, 3 godine malo se bore, ti to i sve ti bore, nešto piša se ne po tebi. Nek to radi. Ja nikad ću neću napolje biti, kroz tom kuram. Samo da izađemo odavde. Od sve polomit ću ti sve, samo mi priđe jebat mamo ja. Nisam, nisam uradila. Ti si nemarna za ove stvari moje. Ja nemarna, moj orman je ovaj svoj. Ali za drugu? Batali za drugu? Ja sam ti uradio! Batali ti za drugu? Kako mi bre kure? Kako ti uradio? Kako ti uradio? Kako ti uradio? Ja ti jesam u tebi sam uradio. Ovo je polovio sliku, bre! Sve život si izgubila, bre, meni je toliko jedna odvratna ova. Onda je bilo pitanje da bi izabro letni hit ili vezu sa mnom. On je rekao letni hit, ja sam se sporila. Bre, pita što sam sporila, ja kažem ništa, što sam sporila, ja rekao ništa. Ja neću biti to na poljomicu. Evo, ja vam nisam da da kažem. Tu mamu, mrtvo! Ja nisam da je sve! Dođi nam. Znaš samo, nećemo biti zajedno onda. Eno ti tamo Filip, eno ti Ivar. Znači, počeo da me vređa bez razloga. Šta je meni ljubavna, 10. mjesto? Meni je postao
novac, društvo, pa onda ljubav. Pa ovdje što radim, to ni ja ne znam. Ja te nikad neću prositi tvoje sranje. Tatijašo, ću ti s*** druge. Ne moram, moji se od meni ni pozno plaćam. Napolju ideš na blok, svuda. U majku ti se kune. A treći put, za malo tako luni da posepam glavu njoj. Zbog gluposti što je... Pa šta sam ti ja loše rekla, ne? Pa si mi rekla, man. Moram, ne. Da mi sve najbolje Nikad ti neću prosti žuti. Pa treći dan došao sad do mimo setu. Kako ti nije bilo prljavo? Majmu ti, dobio sam 100.000 euro u pesme i jedan hit nisam imao. Šta si ti uložila, bre? U ovom show biznisu, šta si uložila? Kod da jebanje u izolaciji prvu sezonu. Pa smrtvu mamu, ko me napravila. Sad joj i grobi Kevi rođenoj macolom polomio kako me napravila majke da ga nabije mrtvi koji pak. E me ne voliš? Ne volim ti, to je to. To je to. E me ne voliš? Ne volim. Ne voliš? Ne volim, da će čuš da te volim, ja volim ti. Šta ti, šta? Pre nego što prokomentarišemo predlog koji smo pogledali, moram da vam kažem da se Maji desio jedan mali peh tokom odnosa sa Janjušem, tako da brzo svi trk na Red Portal da pročitate o čemu se radi. Pročitat ćemo i mi kasnije. A Davide, kaži mi, poznaješ i Boru i Milicu? Naravno, naravno. Da čujem šta imaš da mi kažeš. Pa ne, vidi, iskreno, ja se smijem Bori, Borine te psovke. Ja sam mislila da se meni smiješ. Ne. Dobro je. Borine te psovke, Borin napad, taj kad ima. To su, mislim, meni je to smiješno i zanimljivo, mi je stvar. Borine psovke su smiješne samo nama kojima nisu upućene. E pa, ali i napolju ljudi, na primjer ja kad odem negdje u kafić, svako kaže za Boru da je hit, da se uvijek smeka, gleda šta on radi, šta izgovara, koje psovke, kaže, stvarno se ljudi smeju. Ali dobro, do duše i Milica je taj kao energetski vampir, ona ga ubije. Da. Ona je tako mrtva kako ona to ide, kao sablasni kosač, ona ide gleda. Ali se vole. Vam se čini da su skroz drugačiji, on je nekako veseljak, samo da je muzika, samo da je veselo, a ona je onako, što kažeš, snuždena, da, ona mirna. Da, a Bora je da nekaj, Bora gleda nju i vjerojatno voli na neki drugačiji način. Ne može opet su dole, unutra gleda tu da budu iz nju, ali ne može da trpi toliko, pa onda prsne lupa, da. Jer je ne znam smetlom da je će on prošao kroz... Kroz plafon. Ali meni se kao čini da ima tu istinske neke ljubavi, jer opet i on je oprostio ta njena flertovanja unutra. Toma je bio, pa Tomović, ona cela situacija da su nešto imali u krevetu. A opet kad je neko napadne, on ne može da izdrži, pa je onako... Znaš, kad vidiš da te neko srčano brani, ne zato što bi trebao jer si kao bivša devojka, nego srčano. Mislim... To je onda problem u njemu. Možda se boji ili stidi da kaže, ne znam. Možda je to čuva to u sebi, pa neće da kaže da je voli, da je jednostavno... tu samo za nju, nego je to čuva to u sebi, pa on više kad ne može, onda pukne na taj način. Da, da, da. Znaš, nema tako način. Da bismo večeras nekog od vas uključili na 0677300300, moramo da pogledamo i poslednji predlog. To su Paula i Fran. Gledamo i odmah komentarišemo sa Davidom. Voliš Paolo, brate, ne možeš da mi kenjaš. Ne volim. Nemoj da sereš. Ne seri, bre, ne jedi govno. WC dole. Aha. Zaboravi. Pa jeste bili smo da. Pa niste. Pa jeste. Pa niste tad bili, pa kad je to radio. Pa kad sam ovo radio. Pa kad sam ovo. Pa je bili smo. Pa kakve to veze ima, ništa. Jeste bili zajedno kad se smovalo? On ju voli ko Boga, ja to vidim i boli me k***. Mene da laže ne može. Ćao. Ne primaj me za ruku. Šta glumiš? Ne glumim, ako mi ćemo se pomiriti, nećemo se pomiriti. Onda kad si u vezi, glumiš budalu. Što ga tučeš kad ga volim? Mene kad je bitno, Vladimir, ja sam rekao da Frana volim. Normalno. A viš, onda ti, evo, i kako da budem prema tebi normalna, ti kao meni kažeš nešto, onda kao, šta? Što ti raš budalu od mene? Evo ti je, Mina pa priča. Izvoli. Nemoj se svađati, da se bude vam ne... Ne volim joj, ne volim joj. Ne, ali onda uđeš u vezu, dobiješ ono što hoćeš pa drkaš. Ne gledam joj. Da, da. Kao tamo ideš kod hotela, skrivaš se kao od kamera, kao zoveš me da se... Nemoj mi raditi takve gluposti. A znaš ti tako ne dokažem, ja se namiravam pomiriti s Paolom. Pa neko je malo mene čuva. Uće titrati jaja, bre, masirati stopala duže. Aha, masiro mi je i živce. Ti mene kriješ trenutno, ja bi tebe trebala kriti budelet. Set tamo po izolacijama, odvratno. Guzica ti spada.
Pa ja znam tebe. Pa ti to ne trebaš vidjeti. Pa izvinja ako ja to ne treba da vidiš. Pa ne trebaš vidjeti. Ajde, šta ti je, brata? Šta ti je, pa polako, šta je? Ajde, dođi mi za vas. Drago si pijati. Šta sam se naopet kriva za sve? Pa nisi, ja. Pa onda ti mene pitaš o glupo. Polu kriva si. Pa ti mene ostavio, ne kuriš. Šta ti je? Šta ti muči? Čekaj, sad je tako, sad imaš na tebi koji više ciprke možda jednom pazi povređen sad pa znači ona na tebi. Ja kad sam pričao s njom ovdje 4-5 minuta, ja sam bio u depresiji, eto. Ja sam bio u depresiji. Hoću samo iz kuće, ne mogu više ovako. Ajde, idemo još. Kune ti se, ne mogu. Zove nju da dođu. Tamo mene. Ne. Nju zove, mene ne. Priča, priča samo tebi. A meni bi obore si ti mene ostavio kad si mi prvi put udario. Ti kad si mene prvi put udario, to već zna da ti, da ti ne mogu da me. Pa je. Pa nije. Zove tebe traži da mi gruži kad se zvali mi jednom pripiti. Kao teško mi je pa frani za grnom. Priča sam. Pa ne pijem, ne, nisam da predstavio da cuganja. Nego da predstavim zato što sam ovdje priča s tamo. A neko znam sve sebe da neće nijedno. Ko se su oni više ovdje da mi nije. Meni ne mora u prilazi. Bezobrazno. Pa nije bezobrazno. Ja znam. Pa ja ti kažem da si ti gledao u tuđe gole guzice. U... Ma gledajte šta hoću dok pa... sam bio s tobom, ali ja sam bio s tobom, eto. Bože mi se čuo. Nemo, daj, daj, ti draž... Draž... Pa nije, mi ne radimo. Da radiš, tako te ne vidim iskreno, kad znaš da si tuđa se prekinuo s drugom prvom. Bože mi se čuo. Ajde, smarš. Ajde, aj, sjedi tu tri minuta. Ma ne minuta. Zanima. Aj, molim te se. Vidi, bre, ajde, tamo s njom. Isti ste govna, bre. Izaći ću van, neću nikom vjerovat ništa, evo, kunem ti se.